Doktorka, školska godina je počela, evo već desetak dana uveliko traje. Vremenski uslovi su se znatno promenili u odnosu na one letnje. Da li je to sve uticalo da se poveća broj pacijenata u školskom dispanzeru ili je stanje redovno za ovo doba godine? Jeste povećan broj pacijenata u odnosu na leto, otprilike mi to tako i očekujemo. Jedno dve nedelje, znači kad se napune škole, iza toga krenu infekcije i obično nam se deca sada javljaju zbog prehlada. Mi imamo još uvek visoke letnje dnevne temperature, međutim noći su sveže, jutra su takođe sveža i verovatno je i to jedan od faktora koji doprinosi da su nam deca sada prehlađena u malo većem broju. A ono drugo, to je kolektivna sredina je jako zgodna za širenje tih kapljušnih infekcija, tako da imamo povećan broj pacijenata i evo ovih dana od ponedeljka je to nešto malo više, preko 200 pregleda imamo u toku dana. Za zdravlje uopšte, pa i za prehlade, za imunitet dece, vrlo je važna ishrana. Sada treba iskoristiti ovaj period godine kada imamo puno našeg sezonskog voća i povrća, i paprike, i paradajsa, i krušaka, i šljiva, znači to treba da se jede, ne mandarine i banane, jer voća sada ima. Da se jede više puta u toku dana, obavezno za ručak da to bude nešto skuvano, da se obavezno doručkuje pre odlaska u školu. Evo, imamo par situacija i juče i danas i prekjuče da nam iz škole, malta ne, kolima hitne službe, dovoze decu, najčešće tinejdžere, koji upravo imaju te sklonosti da preskaču obroke, da ne doručkuju, pa im onda u školi bude loše, padne im nivo šećera u krvi i onda ili se one sveste pa ih dovezu ovde ili im bude loše. Znači, veoma je važno da se doručkuje kad je dete u prvoj smeni, obavezno nešto da pojede kod kuće. Ne mora to da bude nešto mnogo, ali nešto mora da se stavi u usta jer užina bude kasnije tek oko pola 10-10. To su sve neke aktualne stvari, ali ono što je na dužem štapu, to je preventiva koju sprovodite vi, dosta sistematskih pregleda, rekao ste čim krene škola, to je povećani broj. Kakva je zdravstvena situacija naše školske dece? Što se tiče preventive, samo da to kažem, mi još uvek ne radimo one organizovane preventivne aktivnosti. To ćemo raditi od oktobra meseca, kada pozivamo decu na redovne sistematske preglede i u ovom periodu do kraja godine planiramo sistematske preglede osnovcima, to je prvi, treći, peti, sedmi razred, i kontrolne preglede u parnim razredima. Naravno, tu je vakcinacija, mi te preglede sporadično radimo i sada. Dajemo vakcinu protiv zarazne žutice tip B, to su nam učenici sada sedmog razreda, koji su već dve doze vakcina obično primili u šestom, sada je došao red za treću dozu. Radimo neke kontrolne preglede, naravno kada nam je gužva na bolesnoj strani, ali organizovano ćemo krenuti, znači od oktobra meseca da radimo te preglede. Znate kako, tu se nešto situacija, puno vremena treba da se vidi da se situacija menja u smislu da radimo preventivne preglede, kvalitetnije, da se mnogo više bavimo svojim pacijentima, da puno pričamo sa njima kako da sačuvaju svoje zdravlje. A i sami znate, svake godine mi pričamo o tome da nam raste broj gojazne dece, i to ekstremno gojazne dece, pre svega zbog nepravilne ishrane. Zatim tu su deformiteti kičmenog stuba, takođe jedan od pokazatelja zdravstvenog stanja, gde takođe ima puno dece sa tim problemom, sa lošim držanjem tela, što na neki način, jel tako, ako uzrok stoji u nepravilnom držanju, u tom sedentarnom načinu života, gde se oni vrlo malo bave fizičkom aktivnošću, uglavnom sede i kod kuće i u školu, tako da o tome razgovaramo sa njima. Tu su smetnje vida, znači to su ti pokazatelji zdravstvenog stanja, ali najviše akcenat, znači upravo pridajemo pravilnoj ishrani, pravilnom držanju tela, i ukoliko se neki od ovih poremećaja zdravlja registruje, da se učini sve da se problem reši, da se na vreme krene sa terapijom. Recimo, jedna kriva kičma dok je dete malo, u adolescentnom uzrastu to najčešće nikakav zdravstveni problem, u stvari nema tegoba. Međutim, ako dozvolimo da taj deformitet na kičmenom stubu ostane trajan, ako se ništa ne preduzme, tek u kasnijem životu. To su one bolesti koje ne bole sada. Tako da i o tome razgovaramo sa njima. Nažalost, imamo problem i sa brojem lekara, imamo problem sa nekim velikim gužvama kad krene školska godina i nekako uvek žurimo da to uradimo.
Trudimo se normalno da to bude što kvalitetnije, međutim sa sistemom izabranog lekara prosto je teško organizovati da to uradite onako kako treba i kako bi trebalo da bude. Jer prosto ako radite preventivu, dođe bolestan pacijent, on očekuje da ga izabrani lekar primi, a vi ste u to vreme na nekoj drugoj strani, međutim imamo razumevanje, mi se kolege prvo dogovorimo da preuzimamo svoje pacijente na bolesnoj strani kada lekar radi preventivu i trudimo se da taj deo posla maksimalno odradimo. Naravno, tu treba puno pričati i sa roditeljima oko vakcina. Naši roditelji i naša deca su školskog uzrasta, tako da uglavnom mi tu nemamo problema. To su neke starije generacije roditelja kada se znalo. Tete treba da se vakciniše, dolazi, prime vakcinu bez ikakvih komentara. Sada obično ne ilazimo na pitanja koju vi tu vakcinu dajete, a to je zbog one priče, jel tako, i problema koji imaju lekari u predškolskom dispanzeru da mnogi roditelji odbijaju vakcinaciju svoje dece. Mi taj problem uglavnom nemamo, ali se trudimo da roditeljima kažemo protiv kojih bolesti dobijaju deca vakcinu, zašto je važno da se vakcinišu na vreme, zašto je važno da se kompletno, znači, završi vakcinacija i šta može da se desi ukoliko nam jednog momenta, to će se desiti sigurno, padne kolektivni imunitet i onda ćemo imati problema, znači, i pojavu bolesti koje ne bismo trebali da imamo, baš tako. A ljudi, uglavnom, čak i mi lekari, ja sam jedan od najstarijih lekara u školskom dispanzeru i ja mnogo toga nisam videla, ali ono što sam videla to, i to je sasvim dovoljno da roditeljima kažem šta sve može da se desi i koje komplikacije mogu da se dese ukoliko se dete ne vakciniše od bolesti za koje je zakonom propisana imunizacija. I mi ćemo u jednom trenutku stvarno prelistati sve vakcinalne kartone i svi oni koji nisu doveli dete na vakcinaciju, naravno uputit ćemo, jel tako, zdravstvenoj sanitarnoj inspekciji spiskove i onda će ljudi, jel tako, morati, roditelji morati da se odazovu sanitarnoj inspekciji, jel tako, jer po zakonu vakcinacija je obavezna. Pa da kažem, mi u školskom dispanzeru uglavnom nemamo tih problema. Tu stižu sada deca iz predškolskog dispanzera, to su prvaci, vidjet ćemo kakva je tu situacija, oni su od septembra, znači naši pacijenti, vidjet ćemo da li tu ima neke dece koje nisu vakcinisana u predškolskom periodu. Da li je bio jedan od uslova upisa u prvi razred, možda i sama vakcinacija? A vakcinacija nije bila uslov, zato što dešavalo se recimo da mi ovde nastavimo vakcinaciju godinama unazad zbog neredovnog snabdevanja vakcinama, deca i koja su htela, nisu mogla da primi jer vakcine nije bilo. Tako da mi ovde opet gledamo vakcinalne kartone i radit ćemo krajem godine i đacima prvacima jedan kontrolni sistematski pregled, tako da ćemo onda imati pravi uvid u stanje koliko je dece vakcinisano i da li nekome nedostaje neka vakcina. Sada su nam i ekskurzije, srednjoškolci nam idu na ekskurzije, tako da jedan od poslova koji radimo to je da izdajemo zdravstvene listove. Svako dete treba da bude pregledano, da se upiše u zdravstveni list određeni parametri zdravlja i te zdravstvene listove oni nose sa sobom i u toku boravka na ekskurziji, ukoliko bude problema, lekar ima zdravstveni list, zna od čega dete boluje, da li je alergično na neki lek, da li je uredno vakcinisano, ukoliko se desi neka povreda, mada mi recimo, što se vakcina tiče, ne izdajemo zdravstvene listove ukoliko dete nije primilo redovno vakcine, pogotovo protiv tetanusa. Tako da oni koji su i zaboravili, koji nisu došli, vakcinišu se sada i sada ne prave problem kad je ekskurzija u pitanju zato što vole da idu. I naravno i mi se trudimo, to su naši pacijenti, mi su tu decu uglavnom znamo, da obezbedimo i pratnju lekara, tako da sa njima ide i naš lekar.